Marija Kulić ušla je pod posebnim uslovima u šestu sezonu najgledanijeg realitija. Ona boravi u posebnom apartmanu sa malim Željkom i dobila je nekoliko privilegija u odnosu na druge zadrugare. A ta prava su joj garantovana ugovorom, ali i poštovanjem koje je stekla kod čelnika zbog svog dobrog ponašanja i saradnje sa televizijom Pink. Ipak jedan detalj je posebno zaintrigirao gledalce. Marija i dalje pokušava da zbliži Ivana Marinkovića sa unukom. Gledalci različito komentarišu tu njenu želju, dok jedni smatraju da je Nišlijka zaista želi da njen vaspitni unuk dobije drugog oca, drugi u tome vide Marijanu želju da manipuliše svojim zetom. Marinković različito reaguje na susrete sa Željkom, a poslednjih dana se i ne pojavljuje na dogovorenim terminima kada može da sretne svog sina. Marija je ovog puta želela da sazna zašto Marinković nije posetio sina, a onda je odala jedan detalj koji su mogli da čuju svi gledaoci koji su njihov razgovor pratili uživo. Zašto danas nisi došla da vidiš dete? Pitala je zabrinuta Marija. Zaspao sam, branio se, neubedljivo bivši muž god se držan. Zašto nisi navio telefon? Pitala je Nišlijka, zaboravljajući da su mobilni telefoni zabranjeni u zadruzi i da njihovo unošenje može da dovede do diskvalifikacije. Šta ti je, Marija, ovo je sat, nije telefon, rekao je zbunjeno Ivan. Marija se nasmejala, fanovi na društvenim mrežama su već razvili teoriju po kojoj Marija ima mobilni telefon u apartmanu, ali takođe i Ivan. Jedino se još uvijek ne zna da li je to bio dogovor sa produkcijom ili su oni zabranjenu spravu uneli na sopstveni rizik. Sada se javlja pitanje da li je deo dogovora ili će Marija Kulić biti diskvalifikovana.